pozdrav tenkisti, kao što možete čuti, evo Tokija, evo, kao živ je. Evo, javljam vam se u jednom klipu s VZ-om, čisto ono da me čujete, da znate da sam živ, zdrav. Uskoro ćemo početi neki novi serijal na ovom kanalu, u suradnji sa Vo Tankistom. Ovu partiju igra sa mnom Phoenix, on i vodi Vo Tankist, ja mu tu i tamo pomažem što više mogu, pa ćemo vjerojatno sklopiti neku suradnju i bit će komentiranje replaya i tako dalje. Uglavnom bit će aktivniji kanal nego što je do sad bilo, sad sam baš bio ga zapustio ono dosta, tako da ću se potruditi da bude što više kontenta na njemu. Evo, ako budete uživali u ovom klipu, bacite like, neki subić ako neko već nije. I to je to, čujemo se.